Hi everybody. Hi, Dr. Nick. Danas sam malo sjeban. Sve zahvaljujući onom smradu malom tamo. Dobro jutro, dragi moji youtuberi. Upravo sam dobio telefonski poziv. Zakazali su mi moj prvi intervju. Tango and Trash are going viral, baby. Pakujemo se i krećemo za Lane. Idemo u hotel i s obzirom da hotel ima i bazen, nosimo i opremu za kupanje. I dva jahača apokalipse ponovo jezde pustinskim drumovima kao dva pobesnela maksa. Moje ženče i ja. Veoma smo uzbuđeni. Napolje je 6660 stepeni, ali to nas neće sprečiti na ovom putu. Evo upravo gledam na Google-u, molim to otključi jebeno i telefon. Kod Alejne ima stenovita planina, zove se Džabel Hafit i visoka je 1250 metara, a podno nje leži jezero koje očigledno nema ime. Idemo, radimo. Najverovatno... Bebi Kamile! Bebi Kamile! Gde? Evo, jedna mi maše! Stani! Evo, stajem. Idemo da maznemo jednu Kamilu. Od uvek sam želeo jednu da dovedem u Srbiju i da je jašem po jezeru. Here, piggy, piggy, piggy. Here, piggy, piggy, piggy. Alo bre, bebi, pa nisu to svinje, to su Kamile. Svinja Kamila, to ti je isto. Pravimo malu pauzu, idemo da jedemo i pičimo dalje. Inače, ako neko iz Ray-Bana gleda ovaj video, volim vaš brand, zovite me, šaljite najnovije modele. Ima neke bombice pod likama. Baobab. Stvarno? Ma dobro, otkud znam. Poznati poznavalac drveća. Ja sam drvenjar. Za malo ptica da nam se sudari čeono sa šofer šajbnom. Da je razmažemo kao svinče na padinče. Napokon stižemo u Alejn i idemo pravo u hotel. Koliko sam gladan, želudac mi izjeo creva. Kičma i stomak mi napravili simbiozu. Upravo smo se čekirali i idemo u našu sobu. To je prilično dobro. Thank you. Say hello to our viewers. Ne znam gde treba da idem. Ne možemo da nađemo sobu, ali naći ćemo je na kraju. Možda smo ovde. Hajde, zađemo. Napokon smo stigli. Napokon smo našli peti sprat. Predivno. Upravo sam saznao da je i Tango odseo u istom hotelu u kom smo i mi. Taj mali smrad. Neću mu dozvoliti da ukrade mojih 5 minuta slave. Pre intervjua, opuštanje na bazenu kao pravi gangsta lavovi. To jaje.
priznam da uopšte nije loš ovaj youtuberski život. Malo bazen, malo džekuzi. Dobar vam ovaj hotel, sviđa mi se. Pa i ne zaslužujem ništa manje. Share, like, subscribe. Molim? Da počnemo mi. Kada je počela vaša ljubav prema filmu? Od uvek sam volao da se snimam i da budem u centru pažnje. Dobio sam kameru kao veoma mali i po ceo dan sam snimao i terorisao sve oko sebe. Nisam je gasio. Kada je počela vaša ljubav prema filmu? Još kao malo dupe sam volao da gledam crtaće i da čitam stripove. Kasnije se ta ljubav prenela i na film. Da sam grejao stolicu koliko sam filmova gledao, gde bi nam bio kraj? Kada i kako je nastala ideja o kanalu? U celu priču me uveo ortak još kad sam imao 10 ili 11 godina. Tad smo snimili svoj prvi kratkometražni dokumentarni film. Kada i kako je nastala ideja o kanalu? U principu, ja sam veoma lenj i uopšte ne volim da radim. Da ne moram, ne bih dupetom mrdnuo. Potpuno je logično bilo da nađem neki džabalebarski posao i da uživam po ceo dan. Lezi lebe da te jedem. Šta ste me beše pitali? Zašto mislite da ste baš vi pokrenuli YouTube kanal? Pa ko je drugi mogao? Ono dvoje. Ja sam bre jedini ko je toliko kreativan da je mogao da pokrene ovaj kanal. Ja zaslužujem da svetla pozornice budu uperena u mene. Kako zašto? Zato što sam ja jedini sposoban od nas troje da odradim nešto tako umno. Jedini koji ima mozga. Šta mislite o drugo dvoje? Pa, Šalter Ego je stidljiva i povučena. Čisto sumnjam da je ona imala ikakve veze s ovim. O poverenju mislim da je malo priglupa. Što ti kažem, pazi. Šalter Ego je obična povučena kučka. A Tango je jedan debeli, smrdljivi egomanijak i... Taj bre... Ja ne znam što ste ga uopšte zvali. Da li znate šta je Tango rekao o vama? Šta? Trash je najobičnije đubre koje se mnogo tripuje da je nešto posebno. Šta sereš be ti majmuna, a? Šta je bilo bre majmune? Sad ti ja pokažem šta je bilo. Ajde da vidim. Boys will be boys. A da im nije mene, ostali bi najobičniji slepi. Ja sam mozak, a oni su mišići. Nisu baš neki, ali radiš s onim što imaš. Ja sam ta koja je otvorila kanal.